Pa, potpuno je glupa. Da li ti slušaš sebe da ti govoriš da dokle će više da pričaš o Slobodanu? Ja kažem da ne mogu više da... Ja ne mogu da slušam da ti misliš to. Na snimcima, sve. Ne moram baš i kad spavam u svom krevetu. To je... O ne, me nigde gde ona priča. U što je večera da ti pričaš o njoj? Ja sam to i malo pre rekla, ja sam to komentarisala. Sa mnom pričala hiljadu puta, nikad ga pomenula, nije, evo, ja se svađam s njom kad god, mislim da nije u pravu. Ja kažem, ja pričam o njemu, o događajima našim, i pričam da mi ljudi pričaju. Ne pričam ovako, sam ušao nakon, ti si ušao nakon. Ali ja ne kažem ništa da ja vama treba da branim bilo šta. Ali ne možete nije mene da branite bilo šta. I potpuno je glupa. Da li ti slušaš sebe da ti govoriš da dok li će više da pričaš o Slobodanu? Ja kažem da ne mogu više da... Ja ne mogu da slušam da ti misliš to. Na snimcima, sve. Ne moram baš i kad spavam u svom krevetu. To je... O ne, me nigde gde ona priča. U što je večera da ti pričaš o njoj? Ja sam to i malo pre rekla, ja sam to komentarisala. Sa mnom pričala hiljadu puta, nikad ga pomenula...